I veliki pozdrav svima ljudi. Ljudi, dobro došli u moj video. U današnjem videu, kao što možete vidjeti po naslovu, beremo kukuruzu sa novim kombajnom, znači da ga baš probamo kak ide, kak se bu ponašao u berbi. Znači sa našim Zmajom 142, kao što ste mogli vidjeti u prošlom videu da smo ga kupili. Vam sam malo u minusu, to mi banka uzela pare. Morat ću to malo vrat banke, ali dobro, sad ćemo povrat kukuruzu i prodat. Prvo ćemo ići ljudi na ovu tu njivu odmah iz ovog štaglja. Prvo ono što sam imao. Nju ćemo ići prvu pobrat, pa ćemo onda ići ove, tako da ljudi, ajde da krenemo, da ne držimo dugo. Baš da vidim kak će Zmaj ići, kak će se ponašati u berbi, ali je dobar ili nije, jer ja ga nisam probao. Tako da ja mislim da je dobar, da me nije čovjek zajebao, ali bumo vidjeli. Gdje zapinješ, jebote? Tako da budemo davno do zgora krenuti Timjeravnik. Pošto mi je čovjek rekao da nema baš neke dobre kočnice Zmaj, tako da neću probavat. Malo sam zašao u susjedovu, ali nema veze. Man putem grupy muszę począć jako jeśli proszę to małe, bo mam pierwszą ideę, bo to jest jego wyciąg, a ja bo to trzeba. Nie się powie, nie to. Ale trzeba mam. Nie na nie wolno. Ostatni kład tylko ma to może lepiej. Ale tylko wreszcie moment dobra, że to już nie będzie to moment, nie ma problemu, że on wyjął się, a nie pracą. Będzie to wyjął. Jak ma limitować to, co to znaczy, tak mi się wydaje, że bardziej nie miał poza, nie muszę tego nauczyć. Sad bere kako treba. Možda me tam prevelike noge, pa bomo probali nizbeg. Ali ostao že za nije ništa. A je, vam je ostalo. Neće nam brat, gledajte ovo. Mislim ljudi da smo jebali ovu kupovinu s ovim Zmajom. Mislim da smo probali ono sve vrti, sve normalno, rekao nema šta drugo. Ali neće nešto hedrom je mana. Kad neće brat. No, mi smo više pogazili nek pobrali. Dobro, nismo puno napali, tako da mogu zatvoriti neku. A ništa, ću vam ovo morat pogast.
A jesmo se usrišli, jebem ti. Kombajna. Mislim bio na cijeni, nije on bio da je bio ispod cijene, kak bi rekao. Ali pa on onak nije se činio skup toliko. Bomo ošli voda, nije, neće susjedni što je reći, ovaj dobar. Isuse, tu je jametno. A neš bomo ošli, ipak mi asfalta mam. Mislim sve smo mi probali i veli ovaj ko mi je predložio taj kombajn, veli kombajn ti je dobar, čeka prodaj, ali mu ne treba. Ja došao, ono, probam upalit header vrti. Sve to vrti, nema tu, nema sječke samo, ali ima vam izvod za sječku i to vrti čak isto. Pa dobro, rekao šta nemam ja što mislim, šta mi vrijedi kukuruzu kad sve radim, sam teram. Ali ipak nešto do headera. Ako niš drugo ljudi, budem prodao kombajn i kak je auto da ne bi, sam da napravim jedan krug. Niš drugo budem probao prodat nekom kombajn. I nešto sam kupio berač, jebi ga nekakvi. Jel drugi manji kombajn, nemam pojma što da vam velim ljudi. Imao sam priliku kupiti Klas ovog od susjeda, rekao neću ga kupovat. Imam bolji kombajn kup s kabinom, ne ide mi prašma, ne ide mi ništa. Ali mislim da sam se usrećio baš s tim. Tako da ne znam, bomo sad vidjeli. Njako već ne bere. Čim dođe do male uzbrdice prestane brat. Evo ga. Tako da jedni ljudi da probam, ono, iznajmit header jedan u trgovini. Ali moram ga što im platiti, možda mi košta puno ovaj header njega. Mislim nekom dobio neke velike pare, a možda kao uspije kako vrata. Ajde telek. Jebote, i sa headerima i kombajnima. Nego nešto najjednostavno ne bere, on dođe i ne bere. A Bog te vidio, što sam smeće kupio. Sam moram povrat, nije. Bože. Moram čekati zatvorima ovo da ne bude isturala, nemam puno. Ja sam vidio da vam provjeram isto što sve je normalno rekao. Mislim, to sam dao, nisam malo dao, sam dao možda njega puno, pa jesi mi štira, sam dao, sve sam zaboravio. Nisam malo dao, da sam dao 25.000 skoro, tako nekako mislim što sam mogu pravo dobar kombajn. Ali onak rekao, mislim upravo dobar, mislim da sam kupio susjed mi tražio 10.000 za 15 sa glasa, ali nema header, ali moraš pripasati to nekakvi auto, ti ali jedna tvoja odgovornost, da ne uzmem kasnije, ako neće brati slično. Ali ako dobro, velim ako imaš kaj bolji kombajn, pošto stvari skoro za kukuruzu i kombajn, nemoj namjerno gledat. Velim, ja sam jednog kupca, a neki moja trkao, ne znam da ćem će to kupiti, ona kupi, ako hoćeš ga te prodam, ako nećeš ga prodam. Ja rekao, nemam sad novaca, prodaj ga, nije ga tako, mislim, proizvodima, i meni tako nađe kombajn kako znaš. Ja rekao, ajde možeš kupiti, koliko je, ne znam još. Ja rekao, miš probat ćemo, mislim, nije to premala cijena, ali nije to ono rekao prevelika sa cijena, nije ni prema, mislim, ono tu i tu ipak bi sad rekao da se ja zbunio. Dosta opet 25.000 već je to neki malo kao boli zmaja, ali rekao, nema veze, bit će sigurno. Mislim, bude bio dobar 25.000 već, on ima i po 15, ali malo na. Sam da vidim koliko košta ovaj. Ako ga mogu kak iznajmiti ovaj, plus 17 što. Koliko košta, neće 10.000 da ga iznajmi. Koliko ima ovaj moj bog, te nemam kaki. Nemam ništa, imam zmaju i to je to. Ovaj ne mre pustiti ovaj veliki header. Jebem ti. 2 glasova. Ne znam koliko moram dobiti ovaj svoj. 1000, a budem ga prodaš, šta sad? Ne znam koliko košta da ga isti. Dobro, nije košta puno, prodali sam. Ne znam više stvarno što je,
Sada ti hedra ništa, budem kupio 17.000 kod dvojke i budem kupio maračkog hedra, što drugo. Ne znam, ako može sam postit, može to i to. Sad ćemo vidjeti probat odmah na startu na svoj kombajn. Sad, već sam potom, mislim, prodao sam hedra i vratio sam novca, opet sam uzeo sam ovaj na dug, mora biti kod mene koliko je hoće, moram uvijek plaćat poslan sa jeftinije mi ga kup. Da 17.000 kuda će obrati kup, a mislio sam da kupili traktor. Ali veći neki. Ne znam, ne nema za kuruzu sigurno puno toliko tobi, ali imam u silosima vanjam kod susjeda, kod ovoga većeg farmera isto što ima Fenda, imam koji u nekom silosu isto još nešto nije ostalo, tako da imam još u tom silosu isto nešto sam tipa u njegovom silosu, mi je ostalo moj. Tako da imam još i nešto u njegovom silosu, mogu bi neke novce okrenuti u tome, jer ima tamo silosu da ga mogu još prodati. Pa bi si kupio nekoga drugi traktor s prvom vučim, bajem 120 konja, da moje vuče brate, pa malo da mi nekog vredi, nisam nem pravi traktor, ovak imam samo sektora 60 konja, malo jačim. Stara tipa, stara lina, ništa unutra, ko škatu zbog. Ko tempo sam limo kod tebe, tako da mislim da kupio nešto ovdje ljepše, ali da bude opet mijake, tako da sad nisam neke novce kuspim zaraditi, da si kupim, ima neke zetora tam pojeftine, bude možda vidjeti. Jel valja, ne valja kada ga kupim, tako da mislim ono, ja mislim da će biti dobro. Mola bi sam vidjeti probali zetora, šta bude on, kako bude se ponašao, da probao. Aj ljudi, ovaj bere nekako, on vidjeli se koliko dugo bude brao, šta je sad? Ovaj header pa prenisko pušta. Ovaj ruje zemlju header, ali dobro mislim. Nek ruje. Sam ja sjebao, malo sam izašao van. Ali dobro bere, hvala Bogu. Već sam se uplašao da ne budem mogo vrat. Malo ne mre krenut, moram podić dok se ubrza. Onda pustit. Ali evo ga ljudi, uspostavili smo ga, sad nekak bere, bio je kriv ipak header. Sad evo vidite kak ide ko podmazano. Mislio sam, viš da sam kupio staro amvrlje od kombajna, ali dobro nije kombajn, kriv bio header, znači nešto. Nije valjda, možda mi je prodao stari header, možda nije uopće od zmaja. Jer ono više sam si kupaš kombajn jer mi trebao. Bolje mi nego onaj berač. Vam ću morat podizat i ne bu išlo tvoj breg. Tu ćemo mi sad skrenuti odmah van. Prepolovit ćemo livadu i... Sam da vidim če ćemo prepolovit tu i negdje. Kako se ulazi odmah dodam. Ide to ljudi, gledajte vi kako on to lijepo bere, a nema šta. Samo da napravimo jedan ovaj sliku za baner. Op. Odmah da vam ovo malo poberem što mi je ostalo. Ima i tu i 2 klipa. Dobro, barem ljudi smo uspostavili kombajn da u noći brat. To je bitno. Samo ljudi još kupit.
Pa onda da moram dobiti veći poticaj, da moram dobiti više prihoda na tome i svemu, jebi ga, ali ja imam samo 2 zemlje, šta je to još ništa. Barem ak sad, mislim da će biti najbolje da kupim zemlju. Ali vi napišite ljudi u komentare, ali da kupim zemlju, ali da kupim traktor, tako da... Ja mislim da je najbolje kupiti neku zemlju, pa ćemo onda gledat koju zemlju da kupimo i tako. Jer ima dosta dobri zemlji, a opet ne bih htio da... Ako imam neku malu razliku u cijeni, pa... Da imam malo nešto veću livadu, bolje bi se uzeo još jednu veću livadu, pa... Opa, nakosio sam ga puno ga. Moram ići. Ali ovaj nije zakopčen. Idem gdje sam šta je sa svinjama, da dobro žderat imaju, da idem vodu. Vode imaju, tako da je to. Gledajte, kakva je debela. Sad ona to i mora žderat, uvijek se mora pojesti. Da ja trošim samo novce na nju. Dobra, s tim traktorom sam dobio ovu prikolicu, pa mislim da nešto isplatilo što ste veli, ali... Zbog te prikolice sam ga najviše i uzeo jer... Nisam puno dao 15.000, tako malo nekak 15, ali sad sam čisto zaboravio. Nek sam dao 15, ali dobio sam prikolicu s njim pa... Dosta, mislim mogao sam kupiti Arusa. Ali Rusa ću kupiti malo kasnije, opet dok budem opet imao novce, jer isto Rus mi se da sviđa traktor, tako da ću ga uzeti. Isto, sad, mislim, sad sam još jedan mali farmer, nemam livada, nemam ništa. Još nisam uzeo kredit, ni to ni ne mislim uzimat, ali... Ako nešto zapustim, morat ću, jebi ga, ali mislim da ne bude zapustilo, tako da... Koji pije pas? Uopće će mi biti puno prikolica u pičku. To je valjda to. To je to, da. Dobro, to dokrećemo. Ovdje da poberemo i... Onda još tam, i onda imamo još tamo ono ljudi livadu. Tako da, bit će to. Može još na ovoj livadi napunim jedan bunker. Ja se bar nadam. Ako ne, opet dobro, šta sad? A bože moj, ja. Ako napunim, bit će vrhunski. Sam da još ovo ljudi ono tamo livadu skinemo i ko bog.
sjebao nas je kombajn, ali to baš pravo. Znam da uležim ovdje. Gdje? Želim da ne. Stavim bolje da Ako Bog da kupim livadu i traktor, bit će ovako što se veli. Sektor je teško, pa ajde, pa to bi ja pješke izvuku kod. Malo šalto.
se malo razvrti. Rekao sam da radim baš puno dobro, 4700. Mislim, nije mogla, ali 25.000 imam još onom silosu, tako da ću iz onog silosa prodat. I ako Bog da što velim da kupim traktor i livadu, na to i to. I da još kupim koji stroj za njega malo veći. Ajde, susjed, uvijek se nasjeriš kad ja trebam da prolazim. Parkirano. Eto kad ljudi neki posao su napravili, nešto novaca smo dobili, opet nisam puno. Šta da velim, nisam malo dobio, opet dobio sam dosta novaca. Tako da, rekao sam da ću prodat iz silos onoga sve što imam, koliko topijem. Ne znam, budem sad zvao čovjeka od to gore da im koliko ima. Koliko moram, dosta čovjeka ima, dosta, mislim ima kuruz, ima svega. Rekao mi otprilike da ima ovoga koji je pitao zato da daje 22.000. E sad ja ću otići ljudi provjerit. Otiću provjerat, budem odmah za par prikolica pa da im koliko ću ja dobiti zato dok prodam prikolicama, tak da budem vidjeti ljudi, ako dobijem dosta novaca bit će dobro, ako ne, jebika. Mislim da će opet, a ja ne budem dobio sigurno dosta, ali budem dobio neke pare za manji traktor i za neku manju livadu, tako da to je to. Veliki pozdrav, vidimo se.